Ja nisam očekivao da ćemo se vidjeti ovde. Vi ste valjda znali da ja dolazim svake subota, ovo je četvrta subota. Juče, prekjuče, kad je bilo 40 dana... Juče je bilo 40 dana, verite mi da nisam mogao da dođem, iz prostog razloga što mi je teško. Razumem vas potpuno, bio sam na sahrani i evo vi ste sa gospođom došli, ona je... Rođaka. Rođaka, da. Kažite mi... Sve to što se dogodilo je bolno. Bilo šta da vas pitam je veoma teško. Ovi 40 dana su, pretpostavljam, prošli. Da, da. Mnogo je to teško, mnogo. Napustila nas je Anđela, iznenada. Otišla je 40 dana, ne znam ja. Nisam svestan kako sam preživeo to sve. Kako sam preživeo, mnogo je teško. Juče smo obeleženi u selu na groblju. 40 dana, bilo je ne znam koliko ljudi, zahvalan svima koji su došli, ljudi iz škole, došla i ova devojka koja je pokušala da je spasi, Katarina Maritešić, pokušala da je spasi, nije uspjela. Zahvaljujem se i njoj, zahvaljujem se svim ljudima i želim ih kao roditelj koji sam izgubio devojčicu, svim devojčicima i dečacima da se paze vode, da ne prilaze, a poručio bih i nadležnima da se obezbedi korito reke Nišave. Ja dolazim ovde, ovo je četvrta subota, pre svega da bih poslao poruku, da odbornici gradske uprave su doneli odluku da se piše pismo EPS-u. Od tada i ministarstvo, od tada svi ćute, nema ničega. Ćuti EPS, ćuti hidroelektrana Pirot, ćute svi. Ja zovem ljude da dođe da odavde podignemo glas. Evo, vas sam pronašao ovde, malo pre vi ste bili tu. Da, da, dolazio sam ja često i juče sam bio i svaku subotu i od posle kad pođem. Prošle subote ste bili, ali ja sam otišao bio. Bio sam oko 14 časova i sad sam... Išao neke obeleze sam imao i skratili smo da zapavimo sveće. Ova devojčica što je bila sa njom je iz sela Rudinje. Iz sela Rudinje, Jovana se zove, otac Dejan. Ona je izjavila da su se šetale, da su bile na mostu ovamo, pričale, došle ovamo, Anđela skinula trenerku i Jovani što je izjavila, rekla je, Jovana čekaj da dodirnem vodu. Samo i dalje se na snimku vidi, otišla za uvijek. Vi ste mi rekli malo pre da hoćete ovde da napravite ploču. Hteo bih da postavim nadgrobnu ploču sa slikom Anđele, ali ne znam kome da se obratim. Ko je nadležan za to da da odobrenje, pošto ne bih na svoju ruku. Pitaću ja da li, čije vlasništvo ovo, da li Srbije vode, da li EPS-a, hidroelektrane Pirot ili je gradsko zemljište, pa ćemo pokušati da to uradimo. Da. To je to. To je to. Vidjet ćemo se dalje. Vidjet ćemo se. Anđele više nema. Nema Anđela, ali zbog druge dece da se obezbedi ovo. Ćerka vaša starija, starija ne radi. Ne radi. Išao sam dole u Tigar, novi pogon, bio sam kod direktora, obećali su, pozvali su je na razgovor i nadam se da će da je zovno. Ništa drugo ne mogu da vam kažem. Ja vas potpuno razumem, vaše dete je u pitanju, ali morate da živite dalje za ovu stariju. Mora. Radite vi nešto? Radim, u Magmontu sam. Grejani dole, tihnu smo isto, postavljamo prese, povezujemo dole. Čerka sedi kući, starija. Čerka je kući, tuguje, mukuje, nije zgodno. Ništa više. Vidjet ćemo se ponovo iduće subote.